Rusija ima dovoljno vojne moći da eliminiše Veliku Britaniju za nekoliko minuta bez upotrebe nuklearnih raketnih sistema, izjavio je bivši šef izraelske obaveštene službe Nativ Jakov Kedmi. Prema rečima vojnog eksperta, u slučaju sukoba sa Britanijom, koja aktivno podržava antirusku ideologiju Zapada, Rusija nema potrebe da koristi strateško oružje poput najnovijih interkontinentalnih balističkih raketa Sarmat. U ovom slučaju biće dovoljno ono taktičko oružje koje stane na jednu podmornicu, napomenuje on. Sarmat je suviše dobro oružje da ga Rusija troši na Veliku Britaniju. Uopšte joj ne treba nuklearno oružje. Dovoljen je jedan ili jedan i po rafal više namenske podmornice Cirkonima, i otprilike 50 do 60 elektrana u Britaniji će prestati da postoji za 10 minuta i cela Velika Britanija će se vratiti u kameno doba za 10 minuta, rekao je Kedmi u intervju za FBA Ekonomija danas. Kedmi kaže da se nuklearno oružje koristi samo protiv drugog nuklearnog oružja. Kedmi je dodao da je Rusija sposobna da uništi čak nekoliko podmornica Ujedinjenog kraljevstva nuklearnim oružjem, čak i konvencionalnim sredstvima. Da bi se sama Velika Britanija izbacila iz igre, bit će dovoljno nekoliko desetina manje ozbiljnih projektila, posebno hipersoničnih cirkona, dodao je stručnjak.